Jako pljeni svoboditelj i nišći zaštititelj, ne moš svojuštih vrat, carej pobogniče, pobjedonoše velikom učeniče Georgije. Moli Hrista Boga, spasti sja duša našim. Georgije, Georgije, mučeniče, Georgije, Georgije, pobedniče, kroz muke si pobedio, i kroz mrce proslavio, sve si smatrao jeftinije od istine, Georgije, vlasti čas i zemlju dao, uz živog si Hrista stao, Georgije, Georgije, mučeniče, Georgije, Georgije, pobedniče, U nedelju 8. jula 2018. godine, kada naša crkva slavi svetu prepodobnu mučenicu Fevroniju, njegovo preosveštenstvo, episkop šumadijski gospodin Jovan, služuje svetu liturgiju u hramu svetog velikomučenika Georgija u Drenu, nadomak Lazareca. Episkopu su sasluživali arhijerejski namesnik, kolubarsko-posavski protojerej Stavrofor Zlatko Dimitrijević, protojerej Stavrofor Tomislav Marić, protojerej Stavrofor Aleksandar Novaković, protojerej Stavrofor Vojislav Odavić, kao i đakoni Nikola Urošević i Miloš Pavić. Za blagoljepije sabranja pobrinuo se hor Sveti Dimitrije iz Lazarevca, predvođen dirigentom protonamesnikom Vladimirom Stojkovićem. U nastavku liturgijskog sabranja upriličena je trpeza ljubavi, trudom i zalaganjem sveštenika Bojana Čolovića, paroha Drenjanskog. U nastavku pogledajte svetu liturgiju. Thank you.
Tako da se sveti svetlo svoje pred ljudima i da vide dobra dela tvoja i proslave Oca našega koji je na nebesima. Sve da nije prizno i doje i je to. Amin. Thank you.
Visoko dostojnejšem, arhijerej našemu gospodinu Jovanu, Bože
je Bože nasa, ali desnica tvoja. Isus pređe u dođe u grad svoj, i gle, donesoše mu obuzetoga koji ležaše na odru, i videvši veru njihovu, reče Isus obuzetome, ne boj se čedo, opraštaju ti se gresi tvoji. I gle, neki od književnika rekoše u sebi, ovaj huli na Boga. A Isus, videvši pomisli njihove, reče, zašto vi zlo mislite u srcima svojim? Jer šta je lakše reći, opraštaju ti se gresi, ili reći, ustani, hodi. Ali da znate da vlast ima sin čoveči na zemlji opraštati grehe, tada reče oduzetome, ustani, uzmi odar svoj, idi domu svome.
i ostavši otide domu svome, a narod videvši zadivi se i proslavi Boga, koji je dao takvu vlast ljudima. Sina i Svetoga Duha. Na mnogo mesta, braćo i sestre, u Svetom Evanđelju, ili bolje rečeno, najviše u Svetom Evanđelju se govori o veri. Sam Gospod naš Isus Hristos govorio je: verujte u Boga i u mene verujte. I kad je Gospod, bilo da je ozdravljavao, da je isceljivao, on je uvek govorio: po meri vere vaše neka vam bude. Tako i reče i danas ovaj apostol koji smo ovde čuli. Gospod je onoj ženi, kad je rekao: otpuštaju ti se gresi i neka ti bude kako si verovala. I kao kruna svih Božjih, čini mi se, reči zapisane u Evanđelju jeste gde Gospod kaže svima nama: sve je moguće onome koji ima vere. Zašto, braći i sestre? Zato što je vera osnovni i najvažniji činioc našeg života. Zato, braći i sestre, što mi verom prilazimo Bogu i verom spoznajemo Boga. Zato što onaj koji veruje, on zna i osjeća verom da i ono što nije moguće, da jeste u stvari moguće. A onaj koji nema vere, on i ono što je moguće, on može da smatra ili često smatra da je nemoguće. Zašto? Opet zato što vera nam širi naše unutrašnje vidike, naše duhovno viđenje da se približimo Bogu. I zato će apostol Pavle i kazati: verom hodimo, a ne znanjem. Verovati znači biti sa Bogom. Verovati znači živeti po veri, braće se. Jer opet, ako naša vera nije prava vera u Boga i ako našu veru ne pretvaramo u dela, nećemo imati nekakve koristi od vere. Veruješ u Boga, onda je, tako da kažem, i prirodno da se ponašamo onako kako nam Bog veli, ili kako kaže lepo naš narod, kako Bog zapoveda, jel tako kažemo? Da, kako Bog zapoveda. A što da kažem to ako ja ne verujem? Ali ako verujem i ako sam hrišćanin, ja treba tu veru da prvo sebi posvedočim i da je pretvorim u dela, kako bi i onaj pored mene ili pored tebe, brate i sestro, video kako ti i ja veru pretvaramo u dela, da bi i on poverovao. I sve je moguće onome koji ima vere, opet ponavljam kako to kaže Gospod naš Isus Hristos. I upravo ovo današnje evanđelje koje smo sada čuli, braćo i sestre, govori nam tu dobru, kako bih rekao, tu blagu vest, a evanđelje je upravo blaga vest, braćo i sestre, govori nam tu blagu vest o veri u Gospoda našega Isusa Hrista. I kao što rekoh, i sve u našem životu, braćo i sestre, biva po meri vere naše. Po meri vere naše. A vera, koja vera? Ona prava vera u Bogu. Ona evanđelska vera, braćo i sestre. Ona vera, kako je zapisano u evanđelju, koja može i gore da premešta,
ona ta takva vera pobeđuje sve zakone prirode. I zato se kaže, Bog čini gde hoće, poredak prirode gde on hoće. Da, braćo i sestre, tamo gde je vera, tamo su i čuda. Jer čovek samo kad veruje, on može da poveruje u čuda. Tamo gde nema vere, tu čuda ništa ne znači. On nema vere i on će da poveruje, eto, to se desilo zbog toga, zbog slučaja i ne znam i tako dalje. Ali gde ima vere, braćo i sestre, tamo i ima i čuda. I ona, ta vera je u stvari, šta je vera? Pored mnogih onih definicija koje imamo, vera je, braćo i sestre, veza čoveka sa Bogom. Pored onoga što apostol Pavle kaže, da verujemo onoga koga čekamo i ono što treba da dođe, ali vera je u stvari veza čoveka sa Bogom. A gde je Bog i gde je vera u Boga, tu je, kao što rekoh, i izvor svih božanskih čuda. E, o takvom jednom čudu čuli smo i danas iz ovog Svetog Evanđelja, kako su ovi ljudi doveli ovo jednog oduzetog čoveka pred Hrista i zamolili ga da ga isceli, da ga ozdravi, braćo i sestre, oduzet čovek. Zato su ga i doneli, nanosili. I ovde, ako smo pažljivo slušali ovo Evanđelje, vidimo kako Gospod ovde kaže, videvši veru njihovu, veru onih ljudi koji su donosili ovog čoveka pred Hrista, šta je Gospod rekao, braćo i sestre, videvši veru njihovu, reče, oduzetome, ne boj se, otpuštaju ti se gresi. Pazite, ne boj se, otpuštaju ti se gresi. Upravo ovde možemo da vidimo i da primetimo da Gospod ne da nije video veru u ovom bolesniku, ali je video i osetio veru ovih ljudi veću nego njegovu. Imao je i on veru, kako kaže Sveti Jovan Zlatousti tumačeći ovo mesto, jer da nije ovaj bolesnik imao veru, on ne bi ni pristao da ga ovi donesu do Hrista. Ali je veća vera bila u ovih ljudi koji su ga nosili, kao što rekao. I to nam, šta nam to sve govori, braćo i sestre? Govori nam, braćo i sestre, da mi, kada verujemo u Boga, mi se molimo ne samo za sebe, nego se molimo i za druge. Mi, braćo i sestre, naša vera i naša molitva i naša dobra dela u stvari vidimo iz ovog slučaja, događaja, oprostite, ne slučaja, kako Gospod pomaže onima kojima potreba ta pomoć. Vidimo da su ovi ljudi dobro delo učinili što su nosili tog čoveka. I eto, Bog prima i naše dobro delo koje učinimo za drugoga, naravno i za sebe, jeli? Ali Bog prima i veru kojom mi pomažemo drugome da se on uveri i učvrsti kroz našu veru i kroz naše verovanje u Hristu. Ovde je još jedan primer divan iz današnjeg Evanđelja, pa zato vam govorim da malo razmislimo o Evanđelju, braću i sestre, i to sve nam govori da treba da čitamo Evanđelje. Hrišćanin, sveti oci kažu, ne ja, nije hrišćanin ako ne pročita danas bar jednu glavu Evanđelja. Jer ne potvrđuješ. A Evanđelje te stalno postiče na veru. Upravo da imaš vezu sa Bogom kroz veru, braćo i sestre. Ali ovde još nešto interesantno, a to je da Gospod kod ovoga čoveka, bolesnika, oduzetog čoveka, video je da je uzrok njegove bolesti njegov greh. Zato se ovaj bolesnik i uplašio kad je došao do Hrista. Zašto? Pa video je ispred sebe najsvetijeg biće, najsvetijeg Boga,
osetio svetlost Božiju koja ga obasjava, a on u toj svetlosti Božijoj sagledao svoj greh, braćo i sestre. I zato se kaže uplašio. A Gospod, kad je video da je se on uplašio, šta je rekao? Ne boj se, čedo. Pazite, ne boj se, čedo, opraštaju ti se gresi tvoji. Bože, kako. Zamislite kako se, kakvo je osjećanje imao ovaj bolesnik. Prvo ozdravio, ustaje na noge svoje, a još što je važnije, on je osjetio još neku veću radost unutrašnju, a to je da mu se oprostili gresi. A gresi su ti, braćo i sestre, ne samo što nas odvajaju od Boga, nego su gresi ti koji nas pritiskaju i mi ne znamo šta je to što me pritiska. Kao da mi, šta kažemo, kao da mi neko natovario na leđa džak, jel, od 100 kilograma. Šta te pritiska? Tvoja nevera. Pritiska te moj i tvoj greh, sujeta, gordost, pritiska to sve, braćo i sestre, a ti zbog i ja, zbog sujete svoje i gordosti, nećemo da priznamo da smo grešni, pa onda i ne tražimo ni kajanje, ni pokajanje, ne tražimo ni ispovest, nego to nosimo, ali nosimo, ali taj nas tovar, ako ga ne skidamo, on se sve više kalemi, dok jednog dana nas zaista ne obori na zemlju. Zato, braćo i sestre, kako je to lepo kad bi se i mi udostojili. I mi koji nismo u stanju ovog bolesnika oduzetoga, kad bi se udostojili da nam Gospod kaže otpuštaju vam se gresi. E, to je prava radost. To je radost kojom čovjek zrači, braćo i sestre. To je radost. A zašto zrači? Zato što je Gospod u njemu. I zato što Gospod zrači iz njega, braćo i sestre, iz nas. I zaista, Gospod će nam sve dati i uzvratiti po meri vere naše u njega i po životu, kao što rekao, po toj veri. I imajući sve ovo na umu, vidu, pitamo se, onda zaista pitamo se, ima li išta potrebnije u ovome svetu i u ovome vremenu u kome živimo i vremenu u kakvom živimo od vere, braćo se. Ima li išta vremena? Zasigurno tvrdim da nema, jer sve što nam se događa, bilo, braćo i sestre, zbog naših sopstvenih grehova, bilo iz drugih razloga, pitamo se da li čovek u takvom stanju, da li čovek može da opstane pri čistoj svesti, braćo i sestre, da li čovek može da ostane, da sve ovo vidi, preživi, ako nema vere. Može i da opstane, ali za vreme. Može da opstane ko? Onaj koji je gord. Onaj koji sve gleda sa visine, a umjesto da se spusti iz dole, pa da gleda ka gore, braćo i sestre. E, onaj misli da sve može. Možeš kako hoćeš, a ne možeš dokle hoćeš, kaže naš narod. A zašto to sve tako? Zato, braćo i sestre, to je sve iz jednog, kako bih rekao, jednog prostog razloga. A taj prosti razlog je što je sve u stvari jače od čoveka. Sve. I greh, i smrt, i zloba, i pakost, i gordost, i sujeta, pa čak i komarac je jači od čoveka, kako kaže sveti pravedni otac Justin Ćelijski. Da, i komarac je, kaže, jači od čoveka, braćo i sestre. No, vrlo je važno da imamo veru, ali pravu veru. Često govorim, braćo i sestre,
čovek može sve izgubiti u svom životu. Nažalost, nekima se i to dešava, da sve izgubi. Ne samo bogatstvo, ne samo kuću, nego nažalost da izgube i porod. Imamo i takvi slučajeve, jel tako? Ali, ako ne izgubi veru, on će opstati i ostati. Opstaće kao normalan, da tako kažemo, jel tako? Jer kad ne izgubiš veru, onda i veruješ da onaj, iako popusti iskušenja na tebe i mene, da nas neće ostaviti i da će nam sve to nadomestiti. Setimo se samo pravednog Jova i starog zaveta, pa će nam sve biti jasno. Bogat u svakom pogledu, a i bogat u dobrim delima, bogat u veri, braćo i sestre, i u rodu i u porodu, što bi se reklo, i na jedan put ostaje bez ičega. I ne samo što ostaje bez ičega, nego još nailazi na njega strašna bolest, guba. A guba u to vreme je bila strašna bolest. Čovek se raspada i takvog čoveka izbacuju na đubrište, a živ je. A on se raspada, a on govori upravo zato što ima veru. Ako se kaže i ova moja koža raščini, ako je nestane, ako je sav raspadne, ja verujem da ću u istoj toj koži videti moga spasitelja. I tako mu je bilo. Dakle, ne možeš da se moliš smireno, znači nešto je sa verom u pitanju, i tvojoj i mojoj. Ne možeš da činiš dobra dela, opet je u pitanju vera. Jer da veruješ, ti bi onda iznašao i način i mogućnosti kako upravo i da činiš ta dela. No, braćo i sestre, za sve ovo nam treba, kako bih rekao, pored ove našeg telesnog, fizičkog vida, treba nam taj duhovni vid. Da čovek može sve ovo da sagleda. I vrlo je teško kad čovek nema ovog telesnog, fizičkog vida. Ali je mnogo teže kad čovek nema duhovnog vida, braćo. Kad je duhovno slep. Kad ništa u stvari ne vidi osim sebe. E, to je strašno. Pogotovo nemati vida i sluha za istinu, duhovnost i vere, braćo i sestre. Kako je neljudski i nekorektno, braćo i sestre, da tako kažem, kad čovek ne ume ili neće da obraduje se, a nažalost imamo takvih primjera, neće čovek da se obraduje kad vidi da je jedan bolesnik ozdravio. Pozite koliko je te zlobe u čoveku. Neće da se obraduje što je čovek bio bolestan i ozdravio. Neće da se obraduje koji je čovek bio grešnik pa se pokajao, nego opet zavist i zloba drži ga, kako bih rekao, zatočenog u sebi, da on ne vidi ta dela Božija, braćo i sestre. Evo, to je primer iz današnjeg evanđelja. Gospod iselio ovog bolesnika, a ovi fariseji kažu, ko je on? Ko je on da oprašta grehe? I umjesto da se raduju što je oduzeti čovek počeo da hoda, braćo i sestre, oni još ustaju na onoga koji ga iscelio, na Hrista, na Boga. Da, čovek kad mu nestaje vere, on ustaje na Boga. A neko će kazati, ja ne ustajem na Boga. Ama čim činiš zlo, čim si gor, sujetan, ti u stvari ustaješ na Boga. I ti i ja, brate i sestre. I umjesto oni da budu blagodarni, braćo i sestre, oni hule na Boga. I šta im Gospod kaže? Gospod im to lepo kaže. Šta je, videvši njihovo lukavstvo, baš tako kaže, videvši njihovo lukavstvo, on im kaže, šta je lakše reći, otpuštaju ti se gresi ili uzmi odar ovaj svoj, idi kući. Dakle, braćo i sestre, nesumnjivo je mnogo lakše ozdraviti oduzetog čoveka, pogotovo Bog, nego li njega osloboditi od greha.
To je mnogo lakše i zato Gospod govori da je očigledno lakše izlečiti telo negoli izlečiti dušu. Zato, dragi moji, danas čovek u ovom savremenom, da kažem, svetu, on će lakše sve da prihvati i kako da izbroji, što kaže jedan uman čovek, i koliko godina ima sunce, i koliko godina ima i zemlja, i šta ja znam, ali ne može da prihvati prisustvo Boga. Ne može, braćo i sestre, ne može da prihvati da je Bog tvorac i sveta i čoveka, nego mu je lakše da upravo shvati da je to neka sudbina, kako obično kažemo, braćo i sestre, a ne da se uveri u prisustvo Boga. Zar nije lakše, braćo i sestre, poverovati u Boga nego verovati u idole? Šta je idol? Šta može da učini? Ali u tome je problem što ljudi postavljaju sebe idole. Pa idealizujemo nekoga, a drugoga šta radimo? Braćo i sestre, treba da se trudimo da imamo veru. Jer Gospod će nam po veri našoj davati sve i sve nam dalje. Ali kad imamo veru, onda nam vera otvara, kao što rekao, vidike. Onda nam vera pomaže kako i da se molimo. Kroz veru proveravamo molitvu i kroz molitvu proveravamo veru, braćo i sestre. Onda, kad imamo veru i kad se molimo i kad živimo hrišćanskim životom, onda ćemo mi čuti ovaj radosni glas što je Gospod uputio današnji bolesniku: čedo, opraštaju ti se gresi. Nema, evo tu je naš dobri doktor, u zdravom duhu je zdravo telo. Kad je duša čovekova zdrava, kad je srce njegovo čisto, on i ako ima i telesne bolesti, ima veru, lakše će da podnosi. Ali kad je čoveku zlo u srcu, on sve vidi kao zlo. Kad je u srcu čovekovom tama, mrak, sve je oko njega mrak. E, zato je Gospod došao da rastera tu tamu naših grehova. Zato je Gospod došao da nas vrati, da nas ponovo usinovi, braćo i sestre, da ponovo nas učini decom svojom i učinit će i čini i čućemo i mi taj glas: čeda, opraštaju ti vam se gresi, idite u miru. Bog vas blagoslovi. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Se molimo za preosvećenog episkopa našeg Jovana i za svoju izolaciju našu. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Se molimo za braću našu, sveštenike, đakove i za celu Hristovo bratstvo naše. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Se molimo za milo život, za mir, zdravlje, spasenje, pokađenje, oprošte, puštenje grehu, a sudu Boži i braći se stara ovoga svetoga hrama. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Se molimo za blaženje, nezaboravne svete patrijarhe, pravoslavne, za blagočestive carine, blagoverne carice, za osnivača ovoga svetoga hrama i za sve do sada preminule pravoslavne oci i braću našu, koji ovde počivaju za pravoslavne svuda. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Sada i uvek i uvekove vekova. Amin.
hirejstvo tvoje, da po mene, Gospod Bogu, carstvo svome, sva zraza, da uvek i u vekove vekova. Svetlišeg arhijepiskopa i patrijarka našega Irineja i sav svešteni sabor arhijereja Srpske crkve, da po mene, Gospod Bogu, carstvo svome, svagda, sada i uvek i u vekove vekova. Blagoverni, Hristoljubivi i mnogo stradali od naš otačbi da se javim, da pomene Gospod Bogu carstvu svome svagda sada i uvek i uvek ove vekova. Arhijerejstvo tvoje, da pomene Gospod Bogu carstvu svome svagda sada i uvek i uvek ove vekova. Preosveštene mitropolite, arhijepiskope i episkope, sveštenički monaški čini sav klir crkveni, sveštenstvo, monaštvo i vernike šumadijske eparhije i ovde prisutne, one koji uče i koji se uče u strahu Božijem, Hristoljubivu vojsku našu, putnike, bolesnike, pačenike i služnje po tamnicama, logorima, zatočeništvima, siročar, prognanike, nevoljnike i sve stradalnike na Kosovu i Metohiji i u svim srpskim i pravoslavnim zemljama i sve boleće, oce i braću našu da ozdravi i pomene Gospod Bogu carstvu svome svagda sada i uvek i uvekove vekova. Vas, srodnike vaše i sve pravoslavne hrišćane, da pomene Gospod Bogu carstvu svome svagda sada i uvek i uvekove vekova. Ljubav Boga i Oca i zajednica Svetoga Duha,
da bude sa svima vama. Yeah.
reči, božanske svete, prečiste, besmrte, nebeske i životvorne, strašne, Hristove tajne, stojeći smetno, dostojno za blagodarino, Gospodu. Gospodi, pomiluj. Začiti, spasi, pomiluj, sačuvaj nas, Bože, blagodaću Tvoju. Gospodi, pomiluj. Izmoneći, savda, savršen svet, miran i bezgrešan, sami sebe jedni druge i za život svoj.
Thank you.